Aco, kako si? Kako provodiš ove dane pred praznik? Čime se baviš? Jesmo počeli? Jesmo. Dobro sam. Odlično sam, mislim, pa snimam taj CD, tu sad sam zaokupljen studijom i to. Pesme nove malo. Kakve su nove pesme? Šta možeš da kažeš ovom publici malo unapred? Ja uvek kažem su odlične. Svaki put kad nešto izdam, treba da izdam, za mene je odlično iz razloga što ne bi izdavao da ja ne mislim da je odlično sad. Ako će ljudima to se dopadne, to... Manirski, kakve su? Čulo sam da će biti promjena. Pa ja malo sam, ne malo pobegao, ne pobegao, ne jednostavno sam ovaj CD uradio za svoju dušu najviše. U stvari, što je u pitanju? Sve što ja pevam i radim, to je Aca Lukas, ali ovaj stil je ono što sam ja najviše volao da sviram i da pevam i u stvari ono što najviše volim i da slušam. Bilo ima dosta popa, ima pop balada dobrih, ima rock balada. I tu je neka razlika, ali baš onako, baš, znači da nema nikakvih dodirnih tačaka da koketira sa folkom. Ne koketira uopšte sa folkom? Ne. Sad smo radili, mislim, možda će nekom da kaže čekaj šta, zašto sa to, kad si uvek bio u onom stilu, ali ovo sad radim za svoju dušu, pa kome se dopadne, dopadne, kome ne, šta ćemo. Sigurno sam da hoće mnogima. Da. Kaži mi, Aco, kad se očekuje taj album? Pa i za nove godine svakako. Sad ne znam tačno kad to će ljudi iz PGP-a kad budu odlučili da je najpametnije, ali neće se mnogo čekati. Mi predajemo materijal za koji dan, znači pre nove godine. Poznate da pevači imaju najviše prosto posla oko nove godine i angažmana. Jesi ti išta ugovarao bez obzira na ovu situaciju ili postoji li šansa da ćeš nastupiti za novu godinu negde? Ne postoji šansa sigurno da ću nastupiti za novu godinu zato što sve i da može neću nastupiti sad jer već je kasno. Nisam ništa ugovarao, cele godine nismo radili, jel tako? Da. I ne znam da li neko ima angažman ili nema. Ja nisam ni pogađao ni tim... Pravo ti kažem, nešto mi je dobro da ne radim. Odgovara ti? Onako, pa ja, vidim, cijela ova godina je bila, sad će neko da me ne skuta ljudi pogrešno, nije bila sjajna jer je bilo korona, ali s jedne strane mi je ta nesrećna korona omogućila da vidim kako je lepo kad se ne radi. Jedan odmor ili da? Da, pa ja prvu subotu koju sam dočekao kod kuće i prvu subotu koju nisam bio na aerodromu nekom, jer nisam mogu da verujem što mi se događa. Je li neobično kad čovjek navikne da živi tim tempom života? Pa neobično. Zaista neki put ti se stvarno malo ismuči. Lepo je kad se... Znaš kako je lepo kad nemam... Kad sad razmišljam nešto, hoću da uradim, hoću negdje da odem i ne moram da se vatam za tefter ili da zovem menadžera da ga pitan. Jer smo slobodni 17. tamo da... Znači ništa, sve je prazno. Ja mogu lepo planiran život, privatni svoj kako hoću. Nije to tako loše. Jedan ovako... Jednogodišnji odmor, ništa mi nije škodio. Mnoge tvoje kolege, pomenuo si da ne znaš da li su drugi imali poslovne angažmane za novu godinu, mnoge tvoje kolege već uveliko reklamiraju. I to su nastupi koji su u halama, koje primaju i po 1000 ljudi. A gde? Ovde u Srbiji? Tako je, u Srbiji. I sad postoji onaj moment lične odgovornosti. Naravno, krizni štab će odlučiti da li će do toga doći. Postoji moment zakona, pa ja mislim da neće biti dozvoljeno. To je lično ono što ja mislim, što sam negdje i čuo. Što tiče lične odgovornosti, to je svako ima na sebi, svako je to da... Na njemu. Kako bi ti rekao, da, svoju odluku čovjek da ga donese sam. Ja sam u onoj pauzi, kad se završio onaj prvi talas, pa kad je kao sve ono pušteno malo, imao zakazanih par nastupa, i u Beogradu i tu, i otkazao sam ih. A mogu sam da radim, jer sam video gde to vodi. I nisam hteo da sutra budem proglašen ja za neko žarište, a moglo je da se desi. A moglo je, naravno, da. Jer tu ispod 1000 ljudi ne bi došlo. I onda sam otkazao te nastupe. Jednostavno imam tu odgovornost društvenu, a i nešto nisam baš u situaciji da moram baš sad da svaku priliku iskoristi da bi uzeli neku lovu. Ja vidim da svi kukaju i traže pomoć od države pevači.
Pa inače, pevači, to sam i htela da te pitam, tražili su pomoć od države, mnogi se žale da im je teško, dobili su i 90.000 dinara pojedini. Moram ti nešto kažem, mislim, šta ću ti kažem, kako komentarišem to? Pa, sramota, najgore što mu. Znači, ozbiljna sramota. To je sramota na kvadrat, sramota nad sramotama. Da neko ko zarađuje i od ovih što manje zarađuje, mislim, ja zarađujem mnogo, jer ima nas nekoliko koji zaista mnogo zarađuje. Ali i ovi što manje zarađuje, mnogo od nas, oni zarađuju mnogo više od jednog prosečnog građana ove zemlje, a gde su oni ljudi koji jako malo zarađuju? Kako neko može da bude sramota da pored takvih prihoda uopšte pomisli da traži mu neko nešto pomogne? U čemu se rade ljudi ovde? Koga ovde laže? Nemate pa... Pa ja sam najveće od svih njih zarađivao i koga briga da sam ja moje pare potrošio, nisam da li ja imam ili nemam, to je moj problem. Ali na toliku zaradu koju imam, pa ja sve da sam ošto bez dinara ne bi tražio pomoć od države, jeo bi jelku, ali to je sramota. Pa majke mi sramota, pa meni sramota bilo moje keve, penzionerke, mislim. Tražim ja pomoć države. Pa to je vam pametno. Nek se ljuti kogod hoće, sve kolege, slobodno se naljutite, neka kažu šta hoće. To je degutantno, odvratno, bezobrazno, pokvareno, sramotno, znači sramotno. Ajde, ovi što su dobili pomoć, sad vidio sam taj neki spisak, oni kao, njima je već 10 godina korona. Samostalni umetnici. Pa tim umetnicima je već 10 godina korona, oni ne rade već 10 godina, pošto nema ni gdje da rade, da se razumu. Od njih je isto korona, već godinama. To, uve, ja nemam, mislim, ja nešto, ja reče nemam. I neka, stvarno neka misli ko šta hoće, loz, zaista. Sve mu ima neke granice, ovoliko da bude neko, ovoliko licemerija da to je strašno. Majke moje, to je strašno. Mnogi su se pravdali da su u pitanju muzičari koji rade sa njima benda, kao ne traže za sebe. A bre, i muzičari ti zarađuju više nego obični ljudi. Da se razumije, i oni zarađuju više. I oni imaju plate, i oni zarađuju mesečno 10 puta iznad prosečne plate. Sada mi kaže da imaju 500 evra mesečno. Nemojte, ljudi, mislim, nije u redu. A pogotovo što se najviše žalio što ništa ne radi, što nemaju posla, zašto su loši, zašto su loši pevači, loši, zato što su i prošlo ih je vreme, zato što su loši svirači, pa šta sad, ajmo ja sad da iskoristimo pa da svi tražimo pomoć, zato što nismo imali nikad posla. Ili još gore od svega, ovi što imaju mnogo para i što su mnogo zarađivali, oni traže pomoć, me bi se ubio. Umjesto da uzmemo novac da mi pomognemo nekome, pošto imamo, jer mi ćemo da tražimo još. Pa gde je tu granica bilo čega? Mislim, ja sam oštar i mogu stvarno kažem, sa ljutim baš me brinu. Ovo je tragedija. Jasno. Kaži mi, Aco, koliko pomažeš deci? Mislim, oni su već i veliki, ne računam Viktoriju, samostalni, koliko u ovom periodu, kako se snalaze? Pa pomožem, ja tu stavim za sve što im treba u životu. Ali pomožem na jedan moj način i sa nekim mojim razmišljanjima. Kakav je to način? Pa neću da im pomažem u nečemu što mislim da nije dobro za njih. I pokušam da ih usmeri da sutra mogu i oni neko onda pomogu, ne da čekaju stalo da ih neko pomaže. Dobro su mi djeca, dobro su, svi su na neki način samostalni, naravno osim Viktorije koja je još mala. Ti se bave nekim svojim poslima i tako. Šta zanima Viktoriju? Ja sam tu za savjet, dobro. Viktoriju, Viktorija sad trenutno u neviđenom spidu što se tiče jahanja. Počne na jahanje na 3-4 meseca, 5. I ne samo što voli jahanje, to je izgleda njena potajna ljubav, ona konje obožava. Ona je sve odgledala na Netflixu filmove sa konjima, na YouTube-u. Ostaje tamo na treningu, ja odvedem na jahanje, ima 45 minuta za čas, on ostane celo popodne i hoće da ostane s onom što je trenira, jel? Oni je tamo svi obožavaju i to je sad, samo to je priča. Tvoj sin Andrej je pošao tvojim stopama, izdao je pesme. Šta se sada dešava, jel priprema nešto novo? Andrej, mislim, na neki način moje stopama, u ovom poslu hoće da budu poslu muzike. U smislu muzike, da. Snimao je nekoliko pesama, to je onako bilo fino, to je tako loše, ali za to treba i sreće, i moment, i pesma,
Jer, pogotovo u ovom žanru koji on radi, ovi pevači su sada popularni, neki su snimili po 30 pesama da bi 31. postala hit. Ovde je poenta priča da je jedna pesma, da obodeš i onda ti će taj. On je snimio tri, slušale su, nisu postale hitovi, nije odustao, ali našao je nešto drugo da radi. Već toga on radi u studiju, taj neki producentski posao, taj u tom njegovom žanru muzike koji on radi. Već ima taj neki svoj YouTube kanal, već je prodao dosta tih njegovih bitova i toga po celom svetu. I toga sad interesuje, a i radit ću, sada mi otvaramo sa studiju, naš, pa će on biti tu u studiju. Tako da je našo sebe, ako bude nekad teo ponovo da snima, ako misli da ima negde nešto, što naravno ćemo pomoći. Ali, kažem ti, za baš taj uspeh da budeš novini, ta zvezda u toj muzici koju on hoće raditi, to zaista mora imaš dosta sreće. Jedan snimak Lazara koji se latio mikrofona jednom na jednoj proslavi je postao viralan. Je li on ikada razmišljao da se bavi time? Da, on isto hteo, mislim, ali kasno se setio. U kom smislu kasno? Kasno se, pa zato što je on teo lakije. Pa mlad je dečko. Pa jedna, dobro, nije se kasno, može da proba. Ali i pomoću mu, naravno. Ali on je hteo da bude fudbaler, pa je trenirao fudbal, pa je onda... Malo je lutao i onda je shvatio da hoće da peva, jel? Samo mora još malo da vežba. Vidjet ću. Znači, ni to nije isključeno? Pa, nije isključeno, ali to je ono što, kad kažem, pomaže na svoj način. Pomoći ću mu onda kad budem mislio da ću time što ću da mu pomognem, da mu stvarno pomognem, ne da mu odmognem. Znači, ja sam mogao da mu snimim CD i pre dve godine i da ga upropastim. On nije bio spreman za to. Ni na jedan način. Svataš? Naravno. I ja sam mu rekao, ja ti sad neću to uraditi. Čela mi snimim CD. Pa ja hoću ti snimim CD, ali šta onda? Šta ćemo onda raditi? Nemam tu bolesnu ambiciju prema djeci. Ne moraju da budu popularni, mogu da budu uspešni ljudi u bilo kakvom poslu, nekom običnom poslu. A Miljana je završila fakultet i radi kao šminkerka. Nikad nije imala, to je se sviđalo. Sada hoću da upišem kurs, to je spolu. Dobro, i našla je posao. Kada radi, ona je zadovoljna. I pronašla se u tome. To što ona nije popularna ili nije pevačica, pa je ne zna... Cela zemlja, jel, pa još i ne jurcaju paparaci, tako gledaju to, znači da ona nije zadovoljna pre svega sama sobom i da nije uspešna u tome što radi. Ali bi ipak volao da te neko kao od dece nasledi kao muzičar, da nastavi nekim tvojim stopom? Ne bi ni volao, a ne bi ni ne voleo. Kako god bude. Volao bi da me svi naslede, da budu zadovoljni sobom i onim što radi. Tako da me naslada, da me naslada u pevanju. A mislim, volio bi, ali mislim da od toga nema ništa. Jer već imam četvoro dece i svi imaju neka već svoje usmjerenja, tako da... To što bi ja možda i volio, to znači da se desiti, a će se desiti nešto, kad ih budem vidio sve kao što je sad recimo Andrej ili kao što je Miljana i kao da su svi zadovoljni sobom, da uživaju u svom životu, pa ne moram budeš samo popularan pevač da bi bio srećan čovjek. Naravno. Kada sumiraš sve, imaš troje odrasle dece, Viktoriju ne računam, ona je mala. Jel misliš da si dobar otac? Znam. Mislim, ne mislim, znam da sam dobar otac. Naravno, ne po kriterijumima, po kriterijuma i nepisanim pravilima, pogotovo ovdje kod nas, ovim balkanskim, jel? Jer će neko reći, sad kad ti bude nešto rekla, to ću ja kažem namerno, da oni koji to misle da nisam dobar otac, da još više budu uvereni da nisam dobar otac. Recimo, ako je kriterijum, a to mnogi ljudi tako komentarišu, da recimo, da sam prošle godine učio na pamet, krajnje vreme bilo da mene bi maltretirao, više da učio na pamet rođendane njihove, morao sam ostaviti, pa imaju četvore. Onda sam morao na pamet da naučio kome kad rođendan, da ne bi omanuo neki dan. Ajde da čujemo sad. Ovo, sad ću ti kažem. E, ako je to, onda sam jako loš otac, pošto nisam dugo godina znao kada je kom detu rođendan, znao sam tu taj mesec, ali neka pogrešim dan, pogrešim. I onda kažu, kakav je ovaj Lukas katastrofa otac. To stvarno nije mene. Mislim da sam mnogo dobar otac i možete i njih da pitati, jer sam već veliki. Ja sam dobar otac na svoj način. Hoćemo da čujemo datume. Viktorija, 27. avgust 2011. Andrej, 2. februar 2000.
Lazar... Otovi su daleko što su rođeni. Miljana Čeka, Miljana je 14. oktober 1991. I Lazar je... Andrej, 27. avgust. Ne, 27. je Viktorija, a Lazar je 22. avgust. Znaš šta, majka, otac i Lazar su negde 20... Moji. Majka i otac i Lazar su negde od 20. do 23. augusta su se rasporedili. Aj sad ti zapamti sve to. 95. godine rođen. A evo ga, Andrej, ajmo kaži mi kada je Lazar rođen. Pa ne mogu sjetiti da zapravo nisam... Naučio sam na pamet, ali sam zaboravio Lazaru rođena zato što je negdje između 20. i 24. A Kev je moj onda 22. Čale je tu 24. a Lazaru je tu 21. ili ovako. Neki avgust jeste, hoćemo tako da kažemo. Svi se strovali u 4-5 dana. Kaži mi, Aco, baš kao što si i rekao malo pre, po kriterijima nekih ljudi... Ja zaboravim meni kada je rođen. Ja se nikad ne sjetim da je rođen. Ako me neko u pola noći uvati, pa mi već čestite rođeno kad dođe 12. Ja zaboravim 100 puta. Pa to ništa ne znači. Isto ne znači da ne volim sebe. Volim sebe najviše. Iako zaboravim kad mi je rođen. Naravno. Kao što si malo pre pomenuo, po kriterijima nekih ljudi, šta znači biti dobar otac, ali mislim da ono oko čega svi možemo da se složemo jeste koliko uspeš da se posvetiš i pružiš negde svojoj deci. Dobar sam otac, prosto, ja sam ne samo kao otac, nego uopšte žuca, surovo, i kao sin, i kao otac, i kao komšija, i kao drug, i kao neprijatelj, i kao prijatelj, sam surovo realan, uvek, i svih 24 sata dnevno, ceo život, ne bežim od realnosti ni u jednom sekundu. Šta god da se desi, komentarišem onako kako jeste. To je možda meni najbitnije pravilo kad su deca u pitanju. Nema zabijanja glave u pesak, ni zašto. Deca su mala ili nisu mala, od njih ne treba ništa se krije. Jer onda doživiš kao što smo mi, naša generacija smo bili klinci, doživimo da da i ja imam 30 godina, da mi Kevin ima 50 i nešto godina i da i dalje misli da ona mene može da daš ono kako da me smota. Znaš, tako bi mi verovatno mislili da, znači, nema ništa, sve što je neke ružno, neke grozno, to mora da ide na videlo između mene i moje djece. Jedan iskren odnos i poverenje. Naravno, i sve se objašnja onako, se objašnja. Evo, Elem, kada smo već pitali, sin je ovaj htio da peva, kada je ranije. Ja sam smatrao da nije talentovan, jer ga nisam slušao mnogo. Ne može da pevaš zato što... Pa zašto? Pa zato što ne znaš da pevaš. Kako možeš tako mu kažeš? Pa tako mogu da mu kažeš, šta mu kažeš? Je li tako? Da. Ili do sad imam i gorih stvari, ali šta god da se desi, jedan kroz jedan mora bude tu ispred. I to je najbitniji moto meni. Znači, zato me djece voli, zato znaju da kod mene, kad nešto hoću da pričam sa njima, da im kažem, da će to biti direktno centar, nema okolo. Je li ima nešto za što pomisliš, a znam da jesi sklon kritici i da nisi neko ko beži od toga? Je li ima nešto za što kažeš, ovo nisam dobro uradio? Ili ovo sam mogao bolje? Sa kim? Sa djecom? Da. Pa, vidi. Ne mislim da sam nigde pogrešio, jer ja sam uvek radio ono što misli da treba i ono što je tako. Nema tu mnogo, vidi, nema tu filozofije mnogo. Kako se vaspitavaju djeca? Možda treba da mu kažem da je to ovako i da je onako. Jedino što, djeco, možeš nešto da je nešto ih fortaš i da uradiš nešto, da preduhitriš da oni naprave neku glupost je kad su još ovolitki pa prohodaju, pa da guraš u šteker ono što se stavlja i ne guraš prste u struju, da ih ne ubije struje. To je jedino što možeš da uradiš, da odbraniš decu fizički od nečega. Šta ja da uradim njemu sa 15, 18, 20 godina, da ga pokušam da ga obmanem, da ne bi nešto uradio, pa reću mu istinu. Ako mu se sviđa da to loše uradi, neka uradi. Šta mogu ja da uradim? Tako? Naravno. Sa tvojim tempom života, je li ti možda neka žao što nisi imao više vremena da provedeš sa porodicom ili... Ja sam imao puno vremena. Ja sam imao, mislim, takav život da sam sa tri žene imao, četvrlo deca iz tri braka. I sam ovaj... Nisam možda sa ovo prvo troje dece, prvo možda neke njihove najvažnije godine, najvažnije te škole, osnovne i tako dalje, pored njih.
Nisam živio sa njihovim majkama, ali sam bio tu. Uvijek sam bio tu i dolazio i pratio. Ali imao sam puno vremena i sad imam puno vremena. Koliko god da sam radio, imam vremena. Mi se foliramo, kažemo, nema vremena. Imamo vremena kako hoćeš. Tako da, mislim da sam nešto propustio. Mada mi je lepo sad ovo s Viktorijom kada je tu uz mene. Nisam te domaće zadatke radio. Kako balansirate to viđanje? Jel uspevate da se dogovorite? Pa mi, ma nemoj, mislim, to što je rečeno u razvodu, to mi ne poštujemo, onda dođe po 5-6 dana kod mene sad. Znači sve je baš dogovorno drugarski, jel? Pa da, dođem, pokupim, ona kada sad taj, hoćeš spavam kod tebe, mogu dođem, dođe i ostane 7 dana kod mene. Nije problem. I mnogo voli da bude sa mnom, ja mnogo volim da bude s njom. Zatvorim se onda kad mi je ona u stanu, ne može niko dođe. Zaključeno sve, samo ja i ona sigurno. Znači ona je mezimica? Pa dobro, najmlađe. Aco, kakav je tvoj ljubavni status sada? Volim. Imaš li možda nekog vrednog pomena ili ne? Pa nema. Ne vredno pomena, nego nemam. Ovaj ljubavni status je nula. Nemam, nisam emotivno vezan ni za jednu žensku osobu. Jel bi volao da se to u nekoj budućnosti dogodi? Ovako ću se dogovoriti. Pitao me kao, da li bi se ponovo ženio? Aha. Jel bi se ženio ili se ne bi ženio? Ja samo mogu da kažem ovako. Apropo tvojeg pitanja, jel bi voleo? Ja bi možda, ja bi volao da ne. Volao bi da mi se ne u 52 godine desi da ponovo se zaljubim, da bi morao da se ženim, to je da živim sa tom ženom. Čovjek nekog voli, on onda je elem planira neki zajednički život. A ja imam, i onda naravno, ako ćeš nekim da živiš, morat imaš i dete, jer kakva je to porodica sa muškoj i ženskoj, kao muž, frajer i riba, kao muž i žena žive i kao ne naprave dete ili na kraju krajeva na neki način dođu da imaju svoje dete. Ne mogu da zamišljam taj umetnički život od dvoje, kao ako nema dece, nema porodice. Jel' tako? I onda, sad vidi ovako. Znači, ako se ja sad zaljubim, ja moram se ženim i sa 52 godine pravim dete, mislim da to već sam prešao te godine, ali samo mogu da kažem ne bi voleo, jer to nikad ne znaš šta može ti se desi. Ljubav i emocije ne možeš da kontrolišeš i ja ne znam da će mi se desi. A ne bi voleo mi se desiti samo zato što bi to morao da uradim, sve što sam ti sad rekao. Da stvarno nemam vremena ni živaca za to. Lepše mi je ovako živim, tu su mi deca okolo, sve. Ali, kaže ti, emocije čovjek ne može kontroliše. Tako da, moj odgovor je, volio bi da ne, ali ne znam da će biti ili ne. Postoje li nešto u 2020. godini što ti je korona sprečila? Što si želao? Kako bi želi sprečao da ide nešto? Pa mislim da zbog korone nisi mogao da ostvariš prosto. Ili zbog bilo kojih drugih okolnosti, ajde, ne moraš se vezati za koronu. Pa nije, osim što sam... Nisam čak i ni planirao neki koncert veliki, da sam otkazao. To je ovaj nastup što smo otkazali, kak je vezati nastup, ko šiša nastup. Biće nastupa, ako bude, ako ne bude, još bolje. Znači, možda bi se dogodio neki koncert? Pa možda. Pa htjeli smo da pravimo taj taš, pa... Ali to je potpuno nebitno, pa bit ću da sam toliko koncerta sam imao, mislim. Kak je to vezljivo, ne gledajte se to da prođe ovo sranje i da ljudi ozdrave, da više ne umiru ljudi. Pusti to, koncerti, nastupi, pare, pomoć države, Bože. Evo i jedno pitanje za kraj, želja za 2021. Jo, ja to nikad, onako kad me to, svake godine me to pitanje, ja uvek kažem ono zdravlja, sreće i to ono stereotip, razumiješ? A nemam neke želje, niti sam nikad imao želje. Ja sam čovjek u stvari koji nema ništa zacrtano. Mene to strašno nervira kada nisam nikad pravio sve neku tačku da kao želim to i nešto mu se desi. Da mi se to ne ostvari i onda da mi propade sve od tada do sada što sam dok sam to želeo. A ja ne želim da mi ništa propade. Pa dobro, ali nije uvek želja nužno loša stvar ako si nešto zacrtao da želiš prosto. Jel postoji nešto? Pa ja uvek želim, ja stalno želim da mi bude što lepše. Znači, to je. Pa naravno, šta mogu da želim? Mislim, ja čak nisam želio da postane popularan. Slučajno sam postao popularan. Znači, stvarno nisam imao takih želja.
Ja samo imam jednu želju da ovaj moment ovdje provedem najbolje što mogu. Nekad u datom momentu mogu da mi bude mnogo dobro, nekad možda mi bude manje dobro, ali uvijek najbolje što može. To je najbitnija stvar. Najbolje što može sada. Jer sada je korona, pa ja opet živim najbolje što mogu. U koroni. Kad prođe korona, imat ćemo veći dijapazon mogućnosti da živimo još bolje. Onda ću da živim najbolje u tom kontekstu. Ja sam uvijek zadovoljan. Ja sam bio u zatvoru, pa sam živio najbolje što mogu u zatvoru. Jer ne mogu da izađem napolje. Znači, tu, unutra sam živio najbolje što sam mogu. E, onda ti si ti zadovoljan svoj život. Ako ti stalno trebaš da budeš tada gdje ne možeš, onda nikad nećeš biti zadovoljan i uvijek ćeš da ti nešto fali. E, ne fali ništa. Hvala ti mnogo, Aco, i želim ti srećne praznike. Hvala vam.